Uzimamo jednu manju posudu i u nju sipamo 200 ml tople vode. Dodajemo 10 g suvog kvasa ili 40 g svežeg i jednu kašiku šećera. Sve to promešamo i ostavljamo nekih 5 do 10 minuta da nam se kvasac aktivira dok mi pripremimo ostale sastojke. U posudu koju ćemo mesiti stavimo 1 kg mekog brašna i 1,5 kašiku soli ili 2 kašike ravne, kako odmerite. Sve to promešamo. Sipat ćemo 400 ml mlake vode, nekih 70-80 ml ulja i aktivirani kvasac. Prvo ćemo sve promešati varjačom, a zatim ćemo umesiti testo. Skoro umešano, ali prilično lepljivo testo prelivamo sa 20 do 30 ml ulja. Ukupno smo potrošili 100. Sad okrećemo i nastavljamo da mesimo. Pošto testo upije skoro svo ulje, ostavljamo ga da odstoji 60 minuta na toplom mestu. Kada je testo naraslo, vadimo ga iz posude na radnu površinu. Ovdje ćemo testo samo blago premesiti, ovako malo, a zatim ćemo odseći ovako jedan kraj i napraviti jednu malu lopticu. To će nam trebati za sredinu. Zatim ćemo ovaj deo podeliti na 8 delova. Svaki ovaj deo oblikovat ćemo u lopticu. Ovako pripremljene loptice testa ostavljamo samo 5 minuta da odstoje. Uzimamo prvu lopticu, prvo je malo rukom ovako istiskamo, a zatim ćemo je okladijom i razvući. Ovaj gornji deo iseći ćemo ovako u trakice. Ovaj donji deo namazat ćemo omekšalim margarinom. Zatim ćemo sve zajedno uviti. Ovako pripremljenu rulnicu stavit ćemo ovako sa strane. Dalje nastavljamo da radimo potpuno sve isto i sa preostalim lopticama. Pošto umotamo svih 8 delova testa, uzimamo i ovaj mali i radimo potpuno isto i sa njim. Malo ga ovako rastegnemo i oblikujemo krug. Pleh podmažemo margarinom, a onda stavimo papir za pečenje. Margarin sam namazala i okolo i sada ću ovaj središnji deo da uzmem i prvo ću njega da stavim. Uzimam zatim ove delove i savijam ovako otprilike. Kada testo poslažemo, cijelu pogaču premažemo otopljenim margarinom. Pokrijemo je krpom i ostavljamo 30 minuta da stoji. Ukoliko vam se dopao ovaj video, pritisnite dugme za praćenje kanala, a zatim zvonce kako biste dobili redovne informacije kada objavimo novi video. Uzmemo posti majonez, pa onda cijelu pogaču malo i sa njim premažemo.
Uključimo reru da se zagreje na 200 stepeni, pa nosimo pogaču da se peče. Pečenu pogaču po želji premazati otopljenim margarinom ili uljem i ostaviti da se ohladi. Vreme pečenja je između 30 i 35 minuta.